Ne znam da li znate onu narodnu, svakom cvetu potrebno je vreme da procveta. Kao i čoveku, potrebna je 1/3 života da se zapita o sebi, da postane svestan svega što se dešavalo i svega što je prolazio nesvesno. Tek tada počinje drugi deo života, ne pravi, deo u kome može da uradi nešto na sebi i da mudro koristi vreme koje provodi na ovoj. Najveće istine na svetu su: prva, poverenje se teško gradi, a lako izgubi. Druga, niko nije nezamenljiv. I treća, sve ima svoju cenu, platiš je pre ili kasnije. 3 trenutka u kojima sam shvatila lekcije o životu su: prvi, kada sam u nekim trenucima pomislila da se moje deci nešto desilo, tada sam shvatila vrednost onoga što imam. Drugi, kada sam neplanirano i nepredviđeno dobila vest o dijagnozi i da svaki dan života je vredan, mnogo. I treći trenutak, kada sam planirano namenski bila posetilac mjesec dana u jednom zatvoru, tada sam shvatila slobodu, ljubav, vrednost života na jedan drugi način. I sva ta 3 trenutka su obeležili moj život, da ne bi otišla na onu stranu, a da nemam vrednost života i da naučim nešto. Te veštine kojima sam ovladala vremenom i koje mi olakšavaju svakodnevni dan u mom životu, prva je fokus mirnog uma, znači sporo pričam, brzo mislim i još brže reagujem. To označava da nemam nikakvih distrakcija u umu, imam disciplinovane misli i potpuni fokus na nečemu što treba da rešim. Kada je miran i čist, tada sve mnogo brzo dolazi do rešenja i nevjerojatno brzo reagujem. Druga veština koja sam ovladala, to je pospešivanje svoje intuicije da bi prepoznala ključ svih energija, kako sve funkcioniše oko mene i da bi se integrisala sa svim energijama oko sebe što želim. U prevodu, u toku dana potpuno prepoznajem i osjećam sve energije u ljudima, u svim živim stvorenjima oko sebe, ali se integrišem samo ono sa čim želim da se konektujem i prepoznam da je dobro za mene, što mi donosi mir. Da na te 2 veštine sam vrlo ponosna i olakšavaju mi svakodnevni život.